9 sati i 6 minuta, gledate jutarnji program Niške televizije. Došlo je vreme i za gosta, kog sam i najavio. Maločas, Bratislav Vučković, predsednik gradske opštine Palilula, naš i vaš jutrošnji gost. Pa u suštini ne bi trebalo li da bude neke razlike, direktor ili predsednik? Znači, ako se ne odnosimo prema organima i prema funkcionisanju opštine kao prema jednom preduzeću, onda... Tako je, pre svega dobro jutro vam i vašim gledalcima. Koristim priliku da građanima koji danas slave Mitrovdan čestitam krsnu slavu. Svi koji slave da je u miru, zdravlju i dobrom raspoloženju u krugu svoje porodice proslave uz poštovanje normalno ovih mera koje nažalost imamo ovih godina. Pa lepo ste to konstatovali. Nema neke velike razlike, znate, da li ste na čelu preduzeća ili opštine, ta odgovornost mora da bude maksimalna, mora da bude maksimalna posvećenost poslu. I mora da se zna ko što radi. A što se tiče, tako je, tih nekih ingerencija, jednostavno održavanje tog komunalnog reda je možda ta zajednička tačka vezivanja i rada u opštini i rada u komunalnom preduzeću kome sam bio 15-ak i više godina. Prema tome, najbitnije je to da taj odnos prema sredini u kome živimo, jednostavno taj komunalni život, to predstavlja sama rečenica komuna, to je život u zajednici, je li tako? I tu, kažem, zato nema neke velike razlike između toga. Jeste, ali u preduzeću se zna, ako direktor dolazi prvi na posao i ako ne vuče najviše, onda ne može nikome ni da kaže zašto ti ne radiš ako... To je isto i u životu, to je isto i u opštini. Tako je, znate, dobro, ja sam malo ovako specifičan kada je to po pitanju. Hvala Bogu, treba upravo ta odgovornost koja podrazumeva i normalno dolazak na posao, što pretpostavljam da je to normalna stvar. Ali čini mi se da je najveća stvar i najveći kapital i u svemu tome je ideja. Znate, vi možete da dođete u 6 sati ujutru, 5 sati ujutru na posao, kada nikog nema, ako nemate ideju šta ćete tog dana uraditi, džaba ste dolazili. Prema tome, mislim da je ipak taj neki razvojna, ta ideja i ta misao i želja da danas za sobom ostavite neki trag, mislim da je ona najbitnija u svemu. Ja ne mogu da sudim samo svome radu, ni kao direktor preduzeća, niti sada kao predsednik, jednostavno to je na drugima, jednostavno javna funkcija je podložna toj oceni javnosti. Dobro, ja vas nisam ni zvao da vas hvalim. Ostavljam to nekom drugom na ocenu, jednostavno, verovatno u poslu ima i grešaka i nedostataka, ali ako imate dobru nameru i dobru želju uz dobru ideju, onda siguran sam da radite posao kako valja. Jedna od ideje je bila ono, ja volim Palilulu, pa se neko našao pametan, pa ga polomio posle 2 dana. Sada imate novu ideju da u škole, školska dvorišta, posadite sadnice, i to sadnice voća koje treba da rodi. Dakle, da nam deca, što se kaže, izađu na odmor pa uberu jabuku. Tako je, dobro. To su neke naše ti slogani, eto, da zasadi da Palilula rodi. Jednostavno, to je naziv te naše akcije koje zajedno sprovodimo sa Akt fondacijom iz Beograda. Ja sam malo ovako i drčan kada su te pare donatorske, evropske i tako dalje. Želim da, zašto ne iskoristiti tu šansu. Mi smo imali izvanrednu komunikaciju sa Akt fondacijom i sa gospođom Sanjom Petković, koja je koordinator Akt fondacije za region, ovaj naš region. I uspostavili smo tu jednu lepu saradnju. Ja se nadam da će prihvatiti i ostale gradske opštine, pošto je reč zaista o divnoj akciji, da deca konačno, i zašto smo krenuli prvo u školama, u osnovnim školama na teritoriji Palilule, pa da deca shvate da trešnja ne raste na pijaci. Da grožđe, odnosno nećemo imati grožđe od sadnica, ali imat ćemo trešnju, jabuku, šljivu, višnju i malinu. Da deca shvate kako nastaje taj plod, kako nastaje, jednostavno želimo da obogatimo prostor na taj način. Znate da smo prošle godine imali akciju sa Zelenim razvojnim centrom iz Sremske Mitrovice i gde je naš grad dobio 2800 sadnica belog jasena, tada je naziv akcije bilo Zasadi svoj hlad. Da svako od građana ko uzme tu sadnicu besplatno, posadi, nađe mesto i zasadi taj svoj hlad i da neguje to stablo. Nismo ograničavali prostor
To je bila njegova volja na kome će prostoru to biti. Akcija je u potpunosti uspela. Neka se od tih 2800 sadnica primilo 50% samo, pa je to 1400 novih stabala. Međutim, mislim, po nekim izveštajima koje dobijamo, da je preko 2000 sadnica već ono pustilo svoje listiće u toku ove godine. Ova akcija, evo, danas je krenula to. Ja se zahvaljujem prijateljima iz javnog komunalnog preduzeća Medijane. Pošteno. Dobro, i raspusti, pa možemo, idealno vreme je, za... Tako je, evo, u ovog trenutka, malo čas sam bio na vezi sa direktorima škola Bubanjski heroji i specijalne škole Bubanj, tako da su tu već obrađene rupe za sadnju. Danas će se raditi škola Kralj Petar I i mislim da ćemo stići i školu Kole Rašić danas da uradimo. Koliko je to sadnica na nivou opštine? Pa to je nekih stotinak sadnica za sada. Ovo je prvi krug, jer znate, ne želimo i mi da, ja jesam malo čas rekao, jesam drčan kada je to u pitanju, ali mislim da u svakoj školi u gradu treba zasaditi po jedno to rodno, ne po jedno, po 5 do 10 rodnih drveta, stabala, zašto da deca, eto, ne bi kao u našoj mladosti se radovali prvom plodu trešnje u svom školskom dvorištu. Dobro, ova današnja deca se malo i nisu kao mi što smo bili. Pa znate, upravo si... Od nas su čuvali trešnje i jabuka, ovih ne gledaju. Čini mi se da nas je asfalt odvojio od zemlje. Odvojio nas je od zemlje i suviše i normalno te savremene tehnologije, što ja nemam apsolutno ništa protiv, ali pogotovo, evo, priroda, vidimo kako nam vraća u poslednje vreme. Prirodu treba čuvati, treba je negovati, a osnovna stvar u prirodi vam je zemlja, voda i vazduh. Prema tome, bez te tri komponente, verovatno ćemo kasnije pričati o ovom projektu koji ostvarujemo sa bugarskom opštinom Pirdop u delu zaštite životne sredine, pa ćemo možda više pričati i o tom značaju, jer bez zemlje, vode i vazduha nema života, to su ograničeni resursi. Ne možete napraviti više zemlju koliko je Bog stvorio, odnosno koliko je imamo, ne možete više vodu stvoriti, ona je u tom obliku u kakvom jeste, i vazduh, jedino ga možemo uništiti zagađenjem, ali učiniti to, onda činimo samoubistvo, onda uništavamo život. Jasno. Dobro, evo i naš apel svima da čuvaju te sadnice, jer smo svedoci da je 1000 puta posađeno neko drvo negde ili cvet, pa... Na sutra nismo našli tu gdje treba. Ja bih zaista molio, obzirom da jesu to, i to odabrali smo one stare sorte, znate, stare. Pa nekome će baš to zafaliti za vikendicu. Jabuka, Petrovka, Trešnja, Đurđevka. Znači, idemo na taj, upravo ono malo čas što si rekao, da se vratimo nekim korenima i nekoj našoj tradiciji, da odatle krenemo, da krenemo od početka. Čini mi se da nas je možda i taj neki industrijski razvoj malo pogurao da idemo napred, pa da zaboravimo ono što je najbitnije, pričamo o životnoj sredini. Ja sam planirao da mi prvo pričamo jedno 10 minuta o onome što je aktualno u Paliluli, pa da onda uključimo i gledalce i tako ćemo uraditi, ali ajde da jednog pustimo sada, a onda ćemo napraviti pauzu u pozivima za jedno 7-8 minuta da ispričamo ono drugo, pa onda postavljate pitanje. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Želim da pitam gosta, ne znam šta, kako se zvaše, Vuvu? Kako se zvaše gostove? Bata Vučković. Bata. Interesuje da ga pitam, Patrisa Lumumbe, početak, to je od Bedena 27. marta i vamo. Dobro. Pa tu je i na kante, pa je smeće veliko, veliko, dođu ni isteraju, ali tam, pa bili su geometri, 3-4 puta snimali prošle godine i ove godine 2 puta, i da će bude potrebno ovo da se spasimo, smrdi i ovi iz kuće gore pored mene tamo. Jasno, ajde sačekajte 2-3 dana da mi direktor Medijane bude u gostima, pa ćemo pričati o kontejnerima. Bata jeste bio u Medijani, ali pre 5-6 godina. To je posao, da ne mešamo se u drugi posao, direktor radi posao, novi direktor. A mi ćemo se raspitati za Patrisa Lumumbe šta je problem tamo i gde će se raditi, ali koliko ja znam, bit će dosta podzemnih kontejnera ovih meseci na teritoriji opštine Medijana, pa da se nadamo da će i vaše naselje dobiti podzemne.
Ovo sa sadnjom sadnica je samo jedan od projekata koji su trenutno aktuelni. Pomenuli ste to sa Bugarima, to je bilo u sredu, četvrtak, dakle. Tako je, bili su susret. O čemu se tu radi? Jasno, to je jedna zajednička naša inicijativa sa opštinom Pirdop u cilju te prekogranične saradnje. Projekat se realizuje iz IPA programa Evropske unije, tako da vrednost celokupnog projekta je nekih 300.000 eura. Odnosi se na zaštitu zemlje, vazduha i vode. Kompletno zaštita životne sredine. U tom delu partner iz Bugarske je dobio, odobrena su sredstva za nabavku jednog specijalnog vozila čistilice. Obzirom da je opština Pirdop, eto tako jedna opština sa nekih 8.000 stanovnika i u tom nekom, u toj među... Gde je taj Pirdop? Pa to je nekih stotina kilometara od Sofije. Znači u tom centralnom delu i verujte, veoma zanimljiva opština jedna. Ona se graniči sa jedne strane joj viče na srednjorodnom planinom, tako se zove, a s druge strane je ograničava Srednja gora. Srednja gora je ograničava sa druge Stara planina. Tako da je u jednom tom, da kažem, trouglu izuzetno lep ambijent, izuzetno taj prirodni ambijent, i ako vam kažem, dobro, njihove nadležnosti su malo drugojače u odnosu na naše, da oni gazduju i tim šumskim gazdinstvima, odnosno tom šumom, da na godišnjem nivou imaju nekih, čini mi se, 20.000 kubika tog ogrevnog drveta koje mogu podeliti svojim građanima, ali to se ne radi o uništavanju seču nekontrolisanoj seči šume, već o sanitarnoj seči. Tako da oni sa tom sečom, sa tim čišćenjem, oni pomažu rast ostalih stabala. Veoma jedna zanimljiva opština i zanimljiva ideja. I mi smo eto sa njima sklopili tako jedan sporazum. Verovatno će doći i možda do takozvanog prijateljstva ili bratimljenja između naših dveju opština, kao što smo to učinili sa opštinom Aerodrom iz Skoplja. I projekat je i zadovoljava interese jedne i druge opštine. Mi ćemo zato u delu projekta dobiti tri specijalna terenska vozila kao prevencija od požara. S tim što uz ta vozila ide i određena oprema, kosačice, zatim one motorne testere, određene još neka aparatura, sve u cilju prevencije od požara i zaštite životne sredine. Ako vam kažem da opština Palilula, evo sada u ovom trenutku imamo samo dva vozila, jedno je za komunalne inspektore i jedno za taj administrativni deo kome pripadam i ja, ova tri terenska vozila će nam dobro doći. Nije mene sramota da se ja vozim u tom kamionetu. Zašto? Zašto bi to bila sramota? Kao i za naše komunalne inspektore koje će pojačati nadzor prvenstveno u ovom delu, znači tamo Moravskom delu gde imamo ogromne divlje deponije, zatim u ovom delu ka Seličevici, vi znate da je Palilula vičana sa južne strane Seličevicom i da ta četiri, da tako kažem, granična sela Suvi do, zatim Berbatovo, Vlase, Vukmanovo pa do nekli Gabrovac, štite taj pojas Seličevice i veoma su, ne do Bog da dođe do izbijanja požara i tako dalje, mi smo imali sreću, upravo cilj ovog projekta je prevencija, obilaženje terena, voditi računa o tome da ne dođe do nekontrolisanih paljevina. Tako da će naši komunalni inspektori dobiti neka posebna zaduženja sa realizacijom ovog projekta. Dobro, svuda u svetu su i oni protivpožarni putevi uređeni kroz šume kod nas, to nije. Tako je, jedna od naših inicijativa je, mi smo već imali par sastanaka sa ljudima iz Srbija šuma, imamo, mogu reći, korektnu saradnju, ali ta saradnja mora da se ogleda i treba da se ogleda i u tom delu što ste rekli, da ti pristupni putevi budu kvalitetno urađeni. Naša želja je bila i ideja, naša jedna od ideja koju ćemo, siguran sam, realizovati. Ne možete sve u istom trenutku uraditi, ali ako smo ove godine iskoristili 8.000 kubika strugane asfaltne mase, grebanog asfalta i posipali 24 km puteva u okolnim selima, svako selo od 15 sela je dobilo podređenu kilometar, dva, kako su bili regulisani imovinski odnosi, tako je, to je diktiralo prioritete, znači rešeni imovinski odnosi gde su zacrtani ti nekategorisani putevi, ti ljudi su dobili sada taj, urađen je taj grebani asfalt. Ako se neko sa podsmehom
obazire na te urađene poslove. Ja zaista mogu da kažem, i evo tu su i građani, mogu da potvrde njihovo zadovoljstvo time. Šta više, u Kruševcu sam video da na toj grebanoj, na tom putu deca voze rolere. Prema tome, vrlo kvalitetno i urađeno, a ako ništa drugo, ljudi više neće gaziti blato. Zašto vam ovo kažem? Jedna od naših ideja je da povežemo sa predsjednikom opštine Gadžin Han, gospodinom Filipovićem, smo već razgovarali da povežemo naše dve opštine, Palilulu sa Gadžinim Hanom, preko Ibrovice, odnosno preko Seličavice, da može da se dođe gore, imate predivan prostor. Ukoliko vi uredite te puteve, vi otvarate grad ka jugu. Taj deo je, ne znam koliko da li ste bili nekada, najpitomiji je da je u svo uvažavanje ovih naših izletišta i tako dalje, ali ta pitomost planine Seličavice zaista je jedan veliki, veliki potencijal, uz to jer se nalazi samo na 8 km od centra grada. Vi sada na delu koje se zove Crkvište... Mi tu imamo problem. I taj problem je baš primetan, recimo, u Zaplanju. Ok, vi nemate nešto, Bog zna koliko atarskih puteva, ali i ti šumski putevi spadaju, da kažem, u tu kategoriju. Ok, sredit ćete vi put do Grkinje ili do Barbeša, gde je već predviđeno da pređe preko ovoga, i pomoći ćete ovima sa kamionima, sa traktorima koji izvlače šumu iz Seličevice, i koliko god para da uložite u taj put, u roku od mesec dana posle prve kiše nemamo ga više. Tako je, Vladice, tako je. Ali ukoliko budemo odgovorni i želimo i radimo posao, svi sa svoje strane za ono za što smo zaduženi, ne može bilo ko da kopa taj put vukući ona debla drveće, je li tako? Znači, zato treba uraditi taj nadzor, kako šumski od strane ovih šumara, je li da, tako i od naših komunalnih inspektora. Ja stalno ističem slovenački model. Kako je to moguće u Sloveniji, a nije moguće kod nas? Jedan moj prijatelj, Viktor Simončić, inače vrstan poznavalac i komunalnih stvari, jednostavno ja slobodno mogu reći i moj komunalni učitelj, je jednom prilikom rekao, ja sam kao direktor Medijane, onako rekao, hoću sistem iz Ljubljane u Niš da preslikam. A on mi kaže, Bato, imaš jedan problem, tamo su žive Slovenci, a ovde živimo mi. Jel prijavio neko? Nekad, evo, sad ste i na čelu opštine koja ima komunalnu policiju. Je li pozvao neko iz onih ulica pored Minovog instituta da kaže, ej, sad je došao neko sa kamiončetom, sa traktorom, izbacio đubre? Niko nije prijavio u tom smislu, jer vidite, to što je nama građanska i društvena, odnosno nekome građanska i društvena odgovornost, kod nas je, eto, cinkarenje, da tako kažem. Pa onda miriši đubre, ako nećeš da cinkariš. Prema tome, upravo mi ne želimo da se zamerimo komšiji, ne želimo da se zamerimo nekom. Jednostavno, život u gradu podrazumeva i tu odgovornost. Ukoliko vi vidite da ja radim nešto loše, vaša je i obaveza da to prijavite nadležnom. Znači, ja imam utisak da sad mogu da uzmem kamion, da dođem i da prospem šta god hoću ispred ambasadora i da me niko neće prijaviti. Pa, nažalost, mi smo se malo tu, s te strane smo se otuđili, ali dobro, ne biste baš mogli. Ja mislim da naše inspekcije... Pa da, me niko od građana ne bi prijavio. Da, od građana retko ko bi se našao, a i taj ko bi se našao, verovatno bi bio na neki način, bio bi u manjini od onih možda i drugih građana kojim rekao šta se to tebe tiče, šta se ti tu mešaš. Jednostavno, bio sam svedok, lično sam ja par puta, ja nemam tu obzira, bez obzira nije me to stid, ako neko uzme, baci paklu cigareta, praznu paklu, a ide slučajno ispred mene, ja mu slobodno kažem, prijatelju, ispalo ti je nešto. Na jedan, onako, ne kaže, ja sam to bacio, pa nemoj to bacaš, to baci u kanti. Mislim, to nije sramota i nije, i čovjek normalno ne u nekoj, ne znam, agresivnoj komunikaciji da čovjek ostvari to, ali zašto mu lepo ne kažeš? Gospođo, imate mnogo, jednom je gospođo baš gore kod škole Kralj Petar, ide sa verovatno unuka i ona kesica od čipsa, od flipsa, ne znam šta, gužva i baca ovo. Ja bio tu, gospođo, palo vam je, pa ne, ja sam to bacila, pa nemojte, rekao tako, pred detetom. Vidite, to nije sramota, ali na jedan fini način možete da ostvarite i tu komunikaciju. Žena se stavila, izvinite, posle se ona mene izvinjava. Ma nemojte, meni se izvinjavate, nije problem, izvinite se, detetom. Dobro, svi pričamo kako nam je grad prljav, kao da je došao ne znam ko da prka prljav. Vidi, Vladice, ja sam stalno pričao, grad Niš je najčistiji 1. januara.
posle onih velikih, centar Niša je najčistiji 1. januara. Zašto? Napravi se neki koncert i tako dalje, dođe ljudi iz Medijane, sve to počiste perfektno. 1. januara nemate ljudi na ulici, je tako, mali broj građana i grad je perfektno čist. Ja obožavam 1. januara da prošetam ulicama centrom grada, ja znam da je najčistiji tada. Ali, nažalost, to su te neke naše navike, to su naše stvari. Daleko od toga da sam ja čovek koji podržava kaznenu politiku i represiju u tom delu. Ali izvinite, ukoliko ne želite da poštujete norme urbanog ponašanja, pa vi niste za ovaj prostor. Sećate se da je pred mesec dana bilo ono problema i povika gore na prilozima Mokranjčevoj. Pojavio se pauk. Pojavio se pauk i sklonio kola sa trotoara, a svi oni ljudi imaju dvorište. Pa niste imali, imali ste priliku i u ulici Stanoje Glavaša. Ja sam bio prisutan tada kada su... Ona nju i misli. To su moje komšije, koje su moje komšije, koje svako od njih ima prostor u garaži, a nemaju trotoare. I sada je njima lakše da parkiraju vozila tu i bilo je baš onako jedna pomalo neprijatna situacija gde su baš neki moji školski drugari onako reagovali odmah, oni to vezuju sa politikom. A ne vidi, to je pljačka građana, to je otimanje para. A ne vidi da žena koja ide kolicima sa detetom ne može da prođe trotoarom, nego mora da zaobilazi one parkirane automobile i da ide kolovozom. A šta ako neko, eto, pod uticajem alkohola, narkotika, vozi neprimerenom brzinom i dođe do nesreće? Ko će biti kriv i šta je veća šteta? A vidite, svako od njih ima onaj prostor za garažu, ima svoje dvorište, ali jednostavno ne žele. Slična je situacija u mnogim ulicama u gradu. Evo, mi imamo sada... Marina Držića, svuda. Marina Držića, babičkih odreda, ne znam. I sada vi uvek, ako krenete sa tom nekom akcijom, odmah to oni vezuju za politiku, za ne znam nija neke stvari. Dajte ljudi da živimo, ovo je naš grad. U njemu mora svako da da i treba da da onaj svoj doprinos. Malo čas kad smo dolazili, morate da volite, kad smo pričali u uvodnom delu emisije, pa morate da volite taj deo što radite, zašto ste zaduženi, i da imate pravu onu odgovornost i da budete realni u tome. Znači, istinu nemojte da gledate samo sa svoje strane. Eto sada, možda taj komšija koji je parkirao auto na trotoaru, on kaže, pa šta to nikom ne smeta? Pa smeta toj ženi koja prođe. Daj da budemo malo, da izražimo malo više empatije. Daj da uđemo u te druge cipele. Da uđemo i sa ove druge. Ja sam mislio da će u Kovanočkoj ljudi biti sretni da dobiju trotoar, a oni... Ide sada, vidite. Parkirali svoje kola. Tako, odmah parkiraju kola, eto, videli. Tako je. A svako od njih ima dvorište. Vidite, Kovanočka je malo specifična ulica i ona se nalazi na teritoriji Palule. On je sada i suviše opterećena. Ja sam razgovarao i sa većnikom zaduženim za saradnju sa opštinama, gospodinom Miroslavom Đokićem, da se neka preusmeravanja saobraćena urade u tom delu. Vidite, vi kad idete iz pravca Pirota i ukucate na Google mapi, idete navigaciju za Leskovac, znate gde će vas odvesti? Na Kovanočku ulicu. Prema tome... Evo ga i znak kod pozorišta Leskovac desno. Da, tako da ta ulica je sada preopterećena. Ne idu samo meštani Donjeg Vlasa ili ne znam, ljudi kada krenu na Novo groblje, već koriste i taj alternativni pravac za Leskovac. Zato tu treba uraditi nešto kvalitetnije, mada je veoma nezgodno, znate zbog čega, zato što su veliki broj kuće je na samoj ivici sa ulicom. I niko neće da popusti. Onda i tako. Dobro. Dok ne završimo onaj bulevar gore preko starog groblja, preko novog groblja. Južni bulevar, on će rešiti mnoge stvari. To će biti. Ajmo sad pitanja gledalca, da malo budemo i praktični, što se kaže, imamo šta muči Palilulce. Halo, dobro jutro. Halo, dobro jutro. Izvolite. Interesuje me da pitam predsjednika Batu, šta je uradio što se tiče ledene stene? Mi ništa nemamo ovdje. Mi smo kao bednici. Pogledajte Novo Selo, sve imate, od igle do lokomotive da kupite. Drugo, da vam kažem, deca koja su u glavonemoj školi gore, ide visoki napon. Da li tu decu zrači taj visoki napon? Da pitam Batu. I šta je sa tim visokim naponom, pošto ga uopšte nema ucrtano u grad Niš? I da mi odgovori na ta zapitanja. A treće pitanje, da li može da se u Malojastrbačkoj pogleda kola koja stoje, jer mi nemamo trotoare,
koja stoje bez tablica, znači to su oko 30-40 kola bez tablica. Da se to pogleda i da se vidi. Hvala vam najviše. Evo ovako, što se tiče... Ledena stena za vidi po novom solu. Evo ovako jedno, ovaj, da kažem, jednu dobru vest prvo. To je da ćemo na ledenoj steni u onom delu između škole Bubanj i ovaj postaviti jedan mobilijar. Ne verujem da ćemo stići do kraja godine sada, ali početkom naredne godine jedan savremeni mobilijar za decu. Tu gde postoje one klackalice već, taj deo ćemo uraditi kao što imate ovde u Hajduk Veljkovoj ulici i u Obilićevom vencu. Znači savremeni mobilijar jedan je predviđen za ledenu stenu, jedan za ledenu stenu, jedan za Mokranjčevu, odnosno vrh Mokranjčeve Vidikovac. U planu su ta dva mobilijara, već su obezbeđena i sredstva. Mislim da ćemo ovo u Mokranjčevoj početi sa betonažom već ovih dana, ukoliko vreme dozvoli. Što se tiče ovih stvari, da ništa nema na ledenoj steni, znate, tu grad ništa, ne možemo mi da otvaramo apoteke, grad ne otvara apoteke, mesare, piljare i tako dalje. Tu je u planu izgradnja jedne pijace, ona je u planu malo duži niz godina, ali je to sve stvar privatne inicijative. Ukoliko neko od privatnika nađe svoj interes da tu uloži svoja sredstva i da mu se taj profit vrati, on će otvoriti mesaru, gvožđaru, ne znam, neki svoj biznis. To je slučaj bio sa Delijskim Visom. Na Delijskom Visu do sada niko nije, znate, ona velika prodavnica nekadašnjeg Angroprometa i tako dalje, sada je konačno dobila svog titulara i tu će biti otvoreno, zato što je naselje već izgrađeno. U Crvenoj zvezdi tamo. Tako, u Crvenoj zvezdi. Odnosno, ispod Bogoslovije, kod Mašinčevog igrališta, kod fudbalskog terena na Delijskom Visu, onaj veliki onaj objekat koji je dugo, dugo godina bio u ruglu, evo, dobio je svog vlasnika i tu će jedna kompanija iz Leskovca otvoriti jedan mali mini tržni centar. Čovek je našao svoju profi računicu da radi tu i ja, obzirom da poznajem, mislim da će to biti jedan dobar centar. Što se tiče visokog napona, verujte, tu ni grad, niti ne možemo mi tu da utičemo, to je prošla ta mreža, kako je prošla, da li ona utiče. Vidite, postoje stručnjaci za to koji to mogu da utvrde da li postoje zračenje ili ne, ali čini mi se da je škola možda napravljena kasnije nego što je prošao taj visoki napon. Ako mislimo na istu lokaciju, znam da je bilo izmeštanja tih stubova, da li je sada ta nova trasa, to radi... Proverit ćemo. A ovi bez tablica... A to će već danas dobiti naši komunalni inspektori, dobit će nalog da danas obiđu malo jastrubačku. Tu postoji ona odluka da sve što se vidi... Sve, vidite, mi smo jedan od mojih, eto da kažem, za ovih godinu dana, ako još možemo da se, nisam zato da se hvalimo nekim rezultatima, ali mislim da je komunalna inspekcija na Paliluli dosta odradila taj posao u tom delu gde smo bili u mogućnosti da je veliki broj automobila uklonjen sa javne površine i možda smo u tom nekoj gradaciji od svih pet opština bili najaktivniji u tom delu. Još jedan gledalac. Halo. Halo. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Izvinite što ste čekali. Javljam se sa Bravorskog brda. Regionalni put Niš-Prokuplje, deonica od vulkana do izlaska iz Mramorskog brda je ruglo. Nekonstruisan, mislim, uopšte nije možda zadnjih 7-8 godina popravljana. To je ruglo, ljudi ne mogu da prolaze autobusom. Frekvencija je prevelika. Kad će doći na red taj deo od vulkana do izlaza sa Mramorskog brda? Hvala vam najlepše. Nemojte samo da vi kažete klizište, klizište, klizište. Ne, neću vam reći. Budite na vezi, odmah ću vam reći. Od brda je sve sređeno do oblačka. Tako je, vidite, to je regionalni put. Nad tim putem gazduje Republika. Mi ćemo pokušati, ja ću
pokrenuti tu inicijativu, ali o tom putu regionalno vodi red Republičko javno preduzeće, znači Srbija putevi, putevi Srbije, i u jednom od prioriteta u narednoj godini bit će stavljeni oni. A što se tiče mramora i mramorskog potoka, slobodno mogu reći da ste ove godine prvi put posle možda 30 i više godina da ste dobili neke ulice, znate i sami da su urađeni pristup ka groblju, da je urađen onaj pristup ka ovim gore kućama koje su ljudi, da li su to vikendice ili već ne znam, mada ima kuća za stanovanje. A ovih dana, upravo danas, radimo i ovaj deo pored Morave sa tom grebanom asfaltnom masom. Zašto vam ovo kažem? Ovo vam kažem da shvatite koje su naše nadležnosti i šta možete očekivati od predsjednika opštine ili od gradonačelnice. Znači, ono što je u delu republičkom, mi samo možemo da iniciramo i kada se... Dobro, možete da zovete gospodina Drobnjaka i da insistirate na tom... Tako je. Dorgirate. I predsjednik Vučić kad prolazi, neka prođe ovim putem, nemoj samo za Merošinu, ide pa preba prođe. Dobro, ali vidite, dajte isto i tu da budemo realni. Znamo i sami da ima tu zaista veliki, veliki problem koji je klizalište. Ona je, naša sugrađanka rekla, nemojte, ali jeste klizište zaista veliki problem. I znate, to su neke, pa ne bih rekao, nepremostive stvari, ali treba, siguran sam da stručni ljudi treba... Bilo je tamo svega i svačega, sećam se prošle godine kad su čistili one kanale pored puta, to je našli 10 kilovoltni kabel u Svetbetonskog kanala. Tako je, i toga ima. Hvala, dobro jutro. Dobro, hvala. Hvala vam najlepše. Ajde da oslobodimo vezu za novog gledalca, 533255, imamo vremena, ili imamo još 5-6 minuta? Može. Dobro. Nije problem. Eto, ko želi da pita nešto gospodina Vučkovića, u prilici je da to uradi. Bilo je, umeđu vremenu ja da pitam, bilo je prethodnih godina najava koje, nažalost, nisu ostvorene, da će se raditi od boljeg života prema Berbatovu. Bila je priča čak i o vodovodnoj mreži, o kanalizaciji do gore. E pa vidite, pa na kraju ni rupe nisu pitanje ste postavili. Ono što nama fali u tom prethodnom nekom periodu, svakako su projekti. Vidite, ne može za jednu godinu da se uradi sve. Ali ono što je meni mnogo žao, što u prethodnom periodu nekom tamo, ajde pričamo ne samo zadnjih 10 godina, 20, 30, nismo imali tu viziju da planiramo šta treba da se uradi u nekom narednom periodu i čini mi se da je ta inertnost upravo dovela do ovoga. Sada kada imate vi u programu Vlade Republike Srbije, imate dosta para upravo za rešavanje tih bitnih problema građana na selu. Vodovod, kanalizacija, to su najbitnije stvari, a mi onda dođemo u situaciju da nemamo projekte. Ili imamo neke projekte koje su zastareli. I čini mi se da je jedna, i to slobodno mogu da kažem, možda naša greška u prethodnih nekoliko godina i ove poplave u rad sa južnim kolektorom, da je upravo bila možda, da je to posljedica lošeg planiranja u tom nekom periodu. Zašto? Niko nije mogao da pretpostavi, a trebao je da pretpostavi da će na vrhu Mokranjčeve da bude izgrađen kompleks stambenih objekata sa preko, ja mislim, 5000 stanova. To je 5000 sudopera, to je 5000 kupatila, je li tako? Vi ste onaj prostor koji je nekada bio pokriven vinogradima, voćnjacima, a ta cev je ostala i vi ste implementirali i napravili taj kolektor u tom profilu. A onda ste spojili klinički centar, pa ste spojili i odozgu i elektronsku industriju i ono što kažu, neće slonč u lonč. Prema tome, eto, to su te neke naše... Ili manje slonče ili veće lonče. I u tom delu, znači svako, mislim da je planiranje najbitnija stvar. Sada imamo jedan dobar pomak u tom smislu, mislim, odavno nije to tako bilo. Gospođa Tanja Obradović, glavni urbanista, je veoma, čini mi se, širokih tih shvatanja i gleda onako unapred malo, zajedno sa gradonačelnicom. Vidite, mi treba da gledamo sada grad. Kako će nam grad izgledati za 50... Ali ima nekih najava da će se pojaviti neke mašine za 50-100 godina. Pa, a kako da se pojave mašine bez projekta, bez uređenih imovinskih odnosa? Pa mi imamo sad problem sa jednim onim potpornim zidom koji se urušio tamo prema manastiru. To su sanacije koje nisu trajna rešenja. Znači, samo profilisanje ulice koje je trebalo, to je ulica koja treba da ima širi profil nego što ima sada.
da je tada dozvoljeno, znači da imate trotoare, da su projektovani trotoari. Mi sada želimo da uradimo trotoare. I neko je ovom, nažalost, obećavao, uradit ćemo vam trotoare, a pre toga nije rekao, pa ljudi, a kako šta da radimo sa vašom kućom koja je na samoj Međi? Ne pričam sada samo o Gabrovačkom putu, da se razumemo. Ima tu u Gabrovačkom putu, čini mi se da postoji neka mogućnost dole od boljeg života, pa gde su ovi Gorani, gde je društvo Gorana, da tu može da se uradi, da li administrativnim prenosom, ekspropriacijom, da se taj deo uredi trotoare, ali gore, u samom selu imate na par mesta gde dobro, su kuće. Bez atmosferske kanalizacije nema ništa. Tako je, ništa nema. I uređenje Gabrovačke reke. Da se razumemo, i tu vidite posledi poplave. Poplave su isto problem zato što su mnogi prekinuli one kanale, znate, koji vode ka Gabrovačkoj reci. I sada to sve ide na ulicu. I zato dolazi do ovih poplava. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Pozdrav vašem gostu i vama u studiju. Takođe. Hvala. Prvo, uz jednu kao samu kritiku, dobar deo nas građana nismo dobri što se tiče zagađenja životne okoline. Mnogo treba firme da rade da postignu 100%, jer mi smo kao jači od njih, više mi zagadimo nego što ni možda počiste. I imam jedno pitanje, pošto je gospodin dugo godina javni funkcioner i uspešan, a koliko mu je poznato, recimo od Jagodinskog mala na gore korito Nisave, zidan je onaj deo sa kamenom koji je klesanim, koje se to dugo radilo, ove godine vidim nije čišćeno drveće, ni sa vrbe, to će da poremeti korito. Nije čišćeno od Jagodinskog mosta na Lise, rastinje koje je izraslo. Dobro, to ćemo pitati ove iz Pantaleje. Gledala sam za grad, tamo na Tisi, gde da se to obala, to je lepota za vidjeti, zašto ništa ako veliki grad konstantno ne može da... Proverit ćemo hvala, to hvala. I sa Medijanom i sa Pantelejem. Tako je, ali kada je u pitanju priobalje reke Nišave, tu je i Srbija vode su na neki način nosioci tih svih poslova. I ono što mogu da primetim, obzirom kao što reče gledateljka, dugo sam ja u tom nekom javnom životu, čini mi se da smo prvi put ostvarili jednu dobru saradnju sa tim republičkim javnim preduzećima. Tu prvenstveno ističem Srbija vode, jer smo imali jednu akciju, zanimljivu akciju na Paliluli, dole kod Starog vulkana, gde smo zajedno čistili onu ogromnu deponiju koja je imala nekih 6 do 8 hiljada kubika otpada, znači u zaleđini Starog vulkana. Nažalost, sa nekim drugim ovim javnim preduzećima ta saradnja na tom nekom nivou nije ostvarena na taj način, tu prvenstveno mislim na Železnice Srbije, obzirom da kao predsednik opštine sam veoma zainteresovan za taj pružni pravac koji prolazi i graniči Palilu sa Medijanom i sami znate koliko smo imali nesrećnih slučajeva. Kada će doći do izmeštenja pruge, da bit će toga, ali dok ne bude ta odgovornost njihova za čišćenje onog pružnog prolaza stoji, mi improvizujemo angažujući ljude sa socijale, leto su to radili ljudi naši sa Palilule, na 100 sati smo angažovali neke ljude, oni su to radili nešto sa Medijanom, ali onaj osnovni posao koji treba da se uradi, to je ta saradnja sa Železnicom i njihov posao na našoj teritoriji koji treba da urade. A imamo tu i također problem, znate, kompletno od ledene stene pa sve do suvog dola. Ova ta desna strana pripada teritoriji Palilule i videli ste, možete da se uveriti sami koliko je tu rastinja, koliko je tu svega i svačega. Ranije su oni imali onaj hemijski voz, pa je to čišćeno. Ovako oni gazduju tim prostorom, gazduju u delu izdavanja prostora, u delu rentiranja, ali kada je u pitanju
čišćenje tu. I u delu naplate pružnih prelaza. I u delu naplate pružnih prelaza, da, nekih 12 miliona čini mi se da ima, je obaveza grada i grad to sve redovno ispunjava, a eto jednostavno oni ne. Za razliku recimo od Srbije vode sa kojima smo imali bar ono što sam ja mogao da prisustvujem izvanrednu saradnju sa gospodinom Puzovićem koji u više navrata upravo kada su bili i ove poplave, bio tu sa nama na terenu. Za kraj ću vas samo pitati u vezi sa spomen parkom Bubanj. Kako su to... To je jedan od naših budućih projekata, odnosno buduća naša target akcija će biti upravo na Bubnju. Već smo obavili razgovor sa upravnikom kazneno-popravnog zavoda, jer želimo zajedno sa njim da ostvarimo tu saradnju. Znate da smo imali moje to neko iskustvo sa njima, još u doba kada sam radio u Medijani je zaista pozitivno. Želja nam je da normalno uz saglasnost Zavoda za zaštitu prirode, Zavoda za zaštitu spomenika, upravo su sada u toku sređivanje tih papira i dobijanje saglasnosti za uređenje spomen parka Bubanj, ali ne da se orijentišemo samo na onaj deo gde su... Mogu li konkretno da pitam, ima li mesta za neki parking? Ona je onda preko puta kafane dole glavni stari, nije dovoljan. Jer vidim da je mnogima merak da dođu do pesnica kolima, ako mogu. Sigurno ima i vidite kada se one obeležavalo 4. jula, kada smo obeležavali Subnor, kada je obeležavao Dan boraca. Dan boraca, da. Dan ustanka. Dan ustanka, da. Mi smo tada je opština, onaj deo, prilazni put koji je bio u katastrofalnom stanju, uspeli smo da saniramo grebanim asfaltom. I evo, to stoji sada, možete slobodno da vidite kao da je asfaltirano. Jeste, ima možda neke pregibe male, ali su neznatni u odnosu na ono kao što je bilo. Svakako da tu ima prostor, ali je to posao, to je... Odgovor možete potražiti od urbaniste. Inače, 57 hektara površine sa leve strane, kaže, gledano kada idete u pravcu ka Novom groblju, sa leve strane je 57 hektara, sa desne ispod Stare planine imate nekih 14-15 hektara prostora. Taj prostor je ušumljen sada, osim ovog dela gde je spomen park, tu je možda na nekih 5 hektara i urađeno, ajde da kažemo do 10, ali mislim da je oko 5 hektara uređeno. Ovo ostalo nije uređeno na taj pravi način. Naša je želja da u saradnji, gde ćemo konsultovati i Srbije šume, da uradimo ovu sanitarnu seču. Znači da ne uništavamo stabla. Znate, ona vali, ona koja su dotrajala sklona padu, zašto to ne očistiti kao poput Slovenaca, kao što oni to rade, ili kao prijatelje iz Pirdopa. Verujte, uradili bismo dve dobre stvari. Očistili bismo Bubanj, otvorili bismo i od tih stabala uklonjenih, pa siguran sam da bi jedno stotinak naših najugroženijih sugrađana dobilo i ogrevno drvo od toga. To nam je želja. U dogovoru smo sa ljudima iz kazneno-popravnog zavoda, sa gospodinom Dejanom Panićem, već imamo načelni sporazum da li ćemo do kraja godine krenuti ili već naredne godine. To je sada stvar, ne zavisi samo od nas, zavisi od ove epidemiološke situacije sa COVID-om. Ali onaj recept, kao što smo počeli da radimo i uradili staro groblje, bez obzira što postoje neki nezadovoljnici, ali ono glavno smeće i glavne mi smo raščistili. Prvi put, ja mislim za 50 godina, vi sada možete proći i vidjeti od ulice Branka Radičevića i Vojvode Gojka da vidite grobove, da su otkriveni. Ranije je to bilo sve prekriveno šibljem, bilo je samo čišćeno oko staza. Sad samo treba da se održa. Sada je samo dato Medijani i ja se zahvaljujem ovog puta što je gradonačelnica dala podršku tom projektu i prvi put, obzirom da sam 15. godina bio u komunalnom preduzeću, izdvojen je novac iz gradske kase za održavanje starog groblja u iznosu od 5 miliona dinara. Verujte, kao stari komunalac, siguran sam da sa tih 5 miliona dinara na godišnjem nivou starog groblja može da bude održavano u kontinuitetu. I opasno... Da ga i komšije dožive kao njihovo, a ne kao smetlište. Tako je. Sada nam je samo ostalo, ima 50 reflektora koje smo obezbedili, opština je obezbedila 50 reflektora da se ono osvetli. Jer ja kažem, to je jedini način ukoliko želite da zaštitite neki javni prostor, to su tri stvari. Da ga očistite,
obezbedite i osvetlite. To je recept za bubanj. Ukoliko uspemo da ga očistimo, da ga osvetlimo i obezbedimo, uključujući nekada davno, Vladice, ti se možda i toga ne sećaš, na bubnju je postojala čuvarska služba. Bez nadzora teško ćemo šta uraditi. Ja mislim da to nije veliki problem, da li iz redova opštinskih ili komunalnog preduzeća da se obezbedi jedan, dva čuvara za bubanj, jedan, da tako kažemo, rendžer koji bi vodio računa o tom prostoru, jedan koji bi tako povremeno nadgledao i staro groblje, koji bi nadgledao i sve te javne površine, zašto ne i čair. Nekada je to postojalo, pa niste vi mogli da dodajete, ne znam, kolica šuta pa da izbacite u čajer pored željenog igrališta. Znači, to je bilo nemoguće. Nažalost, neka vremena su nam donela neko novo ponašanje, ali mislim da i nekada što je to bilo možda anahrono za mnoge, da je bilo korisno. Nadam se da je ovo gostovanje vaše bilo korisno bar nekima i da su čuli neke lepe informacije, pre svega ovim mališanima koji će dobiti sadnice, znači jabuka, šljiva, šta rekao ste, kruške. Tako, kruške. Možda da vide čemu služi drveće u dvorištima škola. Tako je. Hvala vam najljepše. Hvala i vama, hvala.